I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. Kao što vidite, ovdje su novi modovi. Ovo je Lucky Block. Sada ćemo otvoriti Lucky Blockove i vidjeti šta će nas zadesiti tu. Napitak, super. Ovo je super napitak, vidite kakav je. Ekstra i ovdje je dobro. Super. Za sada nam nijedan zombi nije ušao. Ali izgleda se sad. Ne! Sada moram da izađem. Živ sam. Nekako. Dobro je što sam imao žurba 3, ovaj napitak i ovu snagu. Dobro je. Ajde, ohladi se. Idemo dalje. Ekstra. Ekstra. Villager, date mu dijamante i on vam da mnogo dobre stvari. Super. Za sada nam ništa toliko opasno nije iskočilo. Ne! Ne! Preživjeli smo nekako. Sada ćemo uzeti ovako. I šta će li stane? Knjige. Ovaj Lucky Block je super. Ovaj Lucky Block mod je ekstra. Kogod da bi izvesio svakom čast, super je blok. Ne, zašto? Sad i zadnji Lucky Block. Dobro je. I kao što vidite, preživjeli smo. Ovo je neka arena mala. Pošto kratko traje video, ovdje ću vam prekinuti snimanje i vidimo se kada popunim ovu arenu i stavim još Lucky Blockova. I ljudi, kao što sam rekao, vraćamo se posle kratke pauze, dok sam ja stavio ove nove Lucky Blockove i dok sam namestio arenu za još jedno otvaranje srpskih blokova. Sada ćemo probati nekako da ubijemo ekspirač. I šta nam ovaj daje? Ima pasti. Šta je ovo? Bak. Idemo dalje. Opet, srećni villager. Ali mi nemamo dijamante. Još jedna knjiga. Ovo je kakva knjiga, sad ćemo da vidimo. Ne znam. Sad ćemo da vidimo. Ovo je nešto za Lucky Block. Ne znam. Još jedan Lucky Villager. Morat ćemo da nekako napravimo gdje ćemo da ostavljamo sve stvari. Tako da... tako, 2 česta. I tu ćemo da ostavimo sve... ovo će nam... ne, ovo će nam trebati. Ovo ćemo sve ostalo ostaviti. Da, i ovo će nam trebati. Ostavit ćemo ovo, to. I krećemo dalje. Ovo može da bude mnogo opasno, a možda bude i mnogo srećno. Idemo dalje. U stvari, ajde to. Je.
Vidite, prošli put nam je izletao TNT, a sada je bilo dobro. I super, ispojeni. Ovi laki blokovi su stvarno za sad dobri, segno. O, mač. I ekstra mač. Ko zna šta će sad biti? Dobro je. Sad će nešto... O, ekstra. Ne. O, ne mogu da verujem. Koji sam ja baksud. O, skidam mnogo healthy. Da vas udari. Beži. Ne. Da li je moguće da ćemo ubije zombi? Ovi zombi mnogo skida, iako piše gore kao da je neki, tako kažem, loser. Nemam više laki blokova, ali imamo mnogo opasnijeg zombija koji je upravo upao u ovo. Ne. Dođi vamo. Padni dole. Ne, šta je sad? Da li me udario dan? Ne, dovoljno helpa. Ne volim. Još mi slab mač, nisam dovoljno jak za njega. Ja škampiram, sad mi je dobrodošao TNT. Sad sam gotov. Ušao je ovaj mali. Ne. Beži, sada kad me samo pipne, ja sam gotov. Sad moram da bežim od njega. Barem imam da bežim. Oko ovoga. Možda mi se i posveći. Daj. Idemo seli mjesta. Seli mjesta. Mislim da sad bude ništa. To. Idemo. Sad ja što ne, još jedan zombi. Bar ja lakše da. Ne, da li će opet se zombi da me ubije? Tako. Pa daj napadni njega, šta mene juriš? Beži mi odavde. Koliko ja vidim, ovo je loše, mnogo loše. Ako bude kritična situacija, bežimo sa ovim endokom. Ubio me. Sad ću pa vidiš. Ću ovo ideje. Ubili smo. Ali šta je ovo? Dobro, mislite se da još gore da ovo. Ništa nismo dobili. Ali smo ga barem pobili. I to je bilo to za ovu epizodu. Ostvarili smo laki blokove. Ali sad endernog grava, ali veze. U sljedećoj epizodi ćemo... Ne. U sljedećoj epizodi ćemo otvarati lake blokove i sa njima se boriti kao i sad. I pozdrav.